Samo da stignem na bus. Stanite, sad čekajte mene, trčim. Jao, pa gde ta Britney? Zakasnit ćemo u školu. Tu sam. Jao, jesi u redu? Da, vozaču. Drago mi je da vas vidim. Pošto si zakasnila, stojaćeš. Može li malo sporije? Šminkam usne. O ne, sad izgledam kao Joker. Ne spavam. Ups, zdravo. Maš sa puta, zgazit ću te. Zaustavite bus. Zar ne vidite da baka prelazi put? Zdravo, vozaču. Možemo li sa vama ići? Školski bus je samo za đake. Uvek pratim unuka u školu. Šta pričaš? Dobro, bako. Prođite, molim vas. Bako, tu sam. Jesi li zauzeo baki mesto? Bravo, dragi. Ali tu sam ja sedela. Postalo tesno. Pa šta da se radi? Eto, jedi dušo. Jao, kako se trese ovaj bus. Moram da popričam sa vozačem. To nije u redu. Joj, dalje će bus voziti baka. Prijatno. Hoćeš uraditi nešto dobro, uradi sam. Devojke, gledajte. To je čovek pauk. Zdravo, devojke. Kome je ovdje potrebna moja pomoć? Wow, kakav lepotan. Nevrovatno. Jao, vreme da idemo u školu. Ćao. Čekajte, ići ću sa vama. O ne, paučina se pocepala i bus je otišao. Kako da dođem do škole? Treba razmisliti. Hajde, misli. Evo, sljedeći bus. Ćao, ja sam čovek pauk. Mogu li da uđem? Ovaj bus je samo za decu. Nikakvih superheroja, rekao sam ne. Stanite. Dobro, onda ću ući kroz prozor. Ne znači ne. Jel me ti zavitlavaš? Marš odavde. Onda ću ići na krovu. Da. Nećeš pobeći od mene. Kija! Jao, smučilo mi se ovom busu. Nije mi dobro. O, ne. Sad ću povratiti. Ja isto. Devojke, u pomoć. Nije mi dobro. Ni meni. Vozaču, zaustavite bus. Sad ćemo povratiti. O da, i ja isto. Neka neko otvori prozor, hitno. La. Ne. Jao, ne prepoznajem ovaj deo grada. Ko je to? Zdravo, vozaču. Stvar i ja moramo da idemo na čas. Stvar? Reci čao. Dobro, Wednesday. Samo me nemoj više tako plašiti. Za malo te nisam pregazio. To i ja vas za malo nisam pregazila. Gde ćemo da sednemo, Stvar? Baš smešno. Je li to sve za šta si sposoban? Hoćeš možda da plešeš sa mojom lutkom vudu, je li? Jao, šta se dešava sa mojim rukama? U pomoć! Ne kontrolišem sebe. Joj, o ne! Izvinjavam se. Nisam kriv. O ne!
Hej, pusti me! Kakav užas! To je baš smešno. Zdravo svima, moji pratilci, sa vama je Britney i danas ću vam pokazati naš školski bus. Ovo je naš vozač, a tu su neki dugmići. I naravno, volan. Pogledajte, juj! Ne diraj, zauzmi svoje mesto. Konačno, tišina i mir. Šta se tamo dešava? Žurka! Neka plešu svi. Žurka? Ja opet nisam pozvan. O da, kako je zabavno. Ludujemo svi. O da. Šta je bilo? A ko onda upravlja busom ako ste vi sa nama? Počivaj u miru, druže. To je bio moj 10. bus. Na naše saučešće. O, bus, stanite! Pa dobro. Kako zanimljivo. Koliko još da čekam? Moramo da krenemo. Čekajte, zašto smo stali usred šume? Da li imate neki problem? Pa kako da ti kažem? Nestalo nam je goriva, to je katastrofa. Ne bojte se, znam šta da radim. Ozbiljno? Da bi napravili gorivo, moramo pomešati nekoliko sastojaka. Ovako. Odlično, gotovo. Ne verujem da će to uspjeti, ali vredi probati. Oho! Wow! Ne mogu da verujem. Držite se dobro. Oho! Pa mi smo u svemiru. Oduvek sam sanjala o tome. Wow! Kako je lepo ovdje. Kako smo stigli ovdje? Ne razumem. Šta se dešava? Oho! Niko mi neće verovati. O ne! Pretvorili smo se u meteorit. Vraćamo se na zemlju. Ojoj, valjda sam u redu. Jess, to si ti uradila. Aha, jel vam se dopalo? Pogledaj šta sam našao. Jel ti se sviđa? Aha, veoma. Već si pokazivao to. Jao. Ma, videla sam već to. Znam šta će ti se sigurno svideti. Wow, cool, je li to pravi pokeball? Da, vidi. O ne. Pika, pika, ćao svima. Pikachu, bolje da se vratiš nazad dok te vozač nije video. Pika, pika, nema šanse. Ovdje je baš zabavno. Drago mi da se upoznamo. Hej, nemoj da mi smetaš. Jel tako? Sad ćete vidjeti moju moć. U pomoć. O ne, šta sam uradio? Tako vam je bolje? Izvinjavam se, sad ću sve popraviti. Uj, kakav smrad. Nemamo čime da dišemo, u pomoć. Drugari, šta vam je? Nisam se kupala samo 2 dana, pa šta sad? Znači je to odakle dolazi smrad? Vi ste baš čudni danas. Ja ne osjećam ništa. Svež vazduh. Gušim se. U pomoć. U pomoć. Jao, treba nešto učiniti.
Mandy, mislim da je vreme da siđeš. Pa zapravo ne, ali dobro. U pomoć! Autobus je izmakao kontroli. Eto šta će se desiti ako ja sednem u bus? Ma gluposti, ne boj se, Jess. Biće zabavno, svidet će ti se. Mamice, sad ćemo se razbiti. Moram se vezati da preživim u udesu. Da, tako je bolje. Šta ako se prevrnemo? Ne, jedno kaiša nije dovoljno. Treba mi još kaciga. Jastuci. Da, ovako imam šansu da preživim. Stigli smo. Dobro smo prošli. Hej, drugari, sad čekajte mene. Ne mogu da se odvežem. Zdravo svima, kako ste? Jel mi se čini ili ona ima frižider umjesto ranca? Jao, nešto sam ogladnila. Moram pojesti nešto. Dobro, što sam sve ponela sa sobom? Maltesers. I Snickers, i Fanta. Da, prelepo. Ali nije mi dovoljno. Opa, vidim lizalicu. Da, to mi treba. Šećerna vuna. Izvini, Sean. Vrati mi moje kokice. Njam, njam, prelepo. Kakav je to miris? Opa, vozač jede sendvič. Hoću ja. Nadam se da neće biti protiv. Što? Hej, vrati mi sendvič. Odmah. To mi je mama spremila. Ja, ova deca. Danas nisam mogla ustati sa kreveta, ali ipak sam morala ići u školu, tako da sam odlučila da odspavam u putu. Pa dobro. Jao, kako lep san. Stigli smo, izlazite. Da, časovi su završeni. Jedva čekam da stignem kući. Ćao svima, odličan dan. Idem da spavam. Ljudi, pažnja, hoću ovo, jel može? Trenutak. Treba mi Oreo. Sad ću vam pokazati kako se stvara pravo remegdelo. Gledajte pažljivo, bit će zanimljivo. Dakle, naše testo je skoro spremno. Da, moje testo će biti čokoladno. Dakle, a sad ću ga sipati na tiganj. Treba to raditi pažljivo. Ovako. Sad čekat ću malo. A sada okrećem. Da, svaka mi čast. Jedna palačinka je spremna. Bacam i... Da, tačan pogodak. A sad ću dodati lepu čokoladnu nutelu. Zatim i jagode. I bananicu. Svaka mi čast. Kako vam se sviđa, jeli? Pa nije nešto. Okej, sada ja. Napravit ću svoje najbolje palačinke. Sipat ću testo u tiganj. Odlično. A sada okrećem. Poređat ću sve palačinke na tanjir. To će biti vrlo ukusno. Dodat ću maslac i javorov sirup. To je odlična kombinacija. Pogledajte kako lepo curi. Nevjerovatno. Ispalo je sjajno. I sama bih pojela to. Točno. A meni je to potrebnije.
Pa, onako, ni nešto, ali dobro, nemam drugog izbora. Dakle, sipat ću testo u flašu, tako je. A sad ću napraviti male palačinke. O da, mislim da će pobjeda sigurno biti moja. O da, odlično mi ide. Pogledajte. Super! A sad ću prevrnuti to sve i sipati u činiju. Tako je, napravio sam puno malih palačinjaka, a sad ću uzeti žele medvediće i dodat ću ih u činiju. I naravno sipat ću mlijeko. Gotovo! Napravio sam neobičan doručak, probaj! Wow, koliko slatkiša! Kako slatko! A želim što pre da probam ovo. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? To je ukusno! Sviđa mi se! Idemo dalje. Sad ću probati ovo jelo. Odseći ću komad i probati. A, miris je divan. I ukus je dobar. Da, obožavam javorov sirup. Ostalo je posljednje jelo. Wow, koliko čokolade! Nevjerovatno! A kakav je ukus? O da, to je čarobno! Odlučila sam, ovo jelo je pobedilo! Da, znala sam, ja sam najbolja. A sad mi se jede ova pasta, jel može? Da, bit će urađeno. To nije problem za mene. Treba mi moje tajno oružje. Sad ću da vas iznenadim. Idemo. Prvo treba napraviti špagete. Tako je. A sad ću ih skuvati. Wow, pogledajte kako divne boje. Tu su sve boje duge. Treba sve to promešati. O da. Ja sam genije, bako, jel znate? O, zanimljivo, zanimljivo. O, kako ste napravili to? O, nevjerovatno. Ali, a moje jelo će biti svakako bolje. Pogledajte, ja sam skuvala špagete, a sad ću ih staviti na tanjir. Tako je. A sad ću uzeti blender i staviti povrće u njega. A zelenilo i paradajz. Tako je. Uključujem i čekam. To će biti sos, a bit će mnogo lijep i zdrav. To je najvažnije. A gotovo. Otvaram i dodajem kod moje paste. Miris je divan. A da, to izgleda prelepo. A pasta sa paradajz sosom. Šta može biti bolje? I naravno dodat ću sir i ukrasiti moje jelo. Pogledaj, dragi. A šta ja da radim? O, dobro. Prvo treba skuvati špagete. Tako je. Uključujem i čekam. O, ne. Šta se dešava? A zašto sve gori? Moja ruka. O, jao, dragi, šta radiš? Eto, uzmi. Hajde, gasi vatru, molim te. Dobro je. A ne brini, dragi. Ojoj. Ali šta sad radim? Dobro, uzet ću tiganj i ubaciti špagete unutra. O ne, opet vatra! Pa šta da radim? Tačno! Imam dobru ideju. Koristit ću instant nudle. Tako će biti mnogo lakše i brže. Skuvat ću to u čajniku. Da. Zašto ne ulazi? Dobro, slomit ću. Tako je. A sada dodajem sos. Eto. I uključujem. O ne, opet požar. A tebi je samo potrebna voda. Eto, a sada možeš da uključiš. Eto. O, baš ti hvala, bako. Wow, to zaista radi. Gotovo. A šta je ovo? Wow, nevjerovatno. Hoću da probam ovo neobično jelo. Pa znate, ništa posebno. Obične špagete. Jao, ovo jelo mi deluje sumnjivo, ali moram da probam.
Nadam se da se neću otrovati. Nije loše. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, zašto je to tako ljudo? Ne, to nije u redu. Okej, ostalo je posljednje jelo i posljednja nada. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Wow, to je jako ukusno. Da, ovo jelo je definitivno pobedilo. Čestitam! Što? Jesam ja pobedila? O, baš ti hvala, draga. A sad mi se pije kakao. Jel može? To je lako. Konačno. Sad ću sve da spremim. U tome sam definitivno profesionalac. Napravit ću najbolji kakao. Dakle, sipam kakao prah u mlijeko i mešam. Odlično. To je to, ništa teško. A sad ću dodati šlag. Obožavam šlag. Nadam se da i moja sestra isto. Tako je, ali to još nije sve. Dodat ću konfete i lepu slamčicu. Vidi, bako! Što radiš? Uplašio si me? Nemoj više tako da radiš. Okej. Nastavit ću da kuvam. Napravit ću topli kakao i sipat ću ga u slatku čašu. Dodat ću marshmallow i kakao prah. To je to, a moje piće je spremno. Šta je ovo? Jao, vi nemate pojma. Gledajte pažljivo kako se to radi. Dakle, prvo ću istopiti belu čokoladu. Odlično, tako je. A sada mešam. O, da. To je divno, super. A sad ću uzeti kalup i premazati ga čokoladom. Odlično mi ide. To je to. A sada okrećem. O, da, ispalo je divno. A sad ću dodati unutra punjenje, kakao prah i marshmallow i zatvaram svoje kuglice. Ostalo ih ukrasiti i to je to. Da, ja sam napravila slatke kakao bombe. To je prelepo. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam u to. Probaj! Od čega da počnem? Sve izgleda jako zanimljivo. Probat ću prvo ovo. Ubacila sam kuglicu u čašu, a sad ću je preliti mlijekom. Nevjerovatno, sve se istopilo. Sad ću promiješati i probati. Dakle, kakav je ukus? Wow, to je prelepo. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ova šolja izgleda preslatko. Sad ću probati. Da, sviđa mi se. I posljednji kakao. Zanimljivo, šta je to? O, šlag, ja volim šlag. Wow, i kakao je prelep. Ovo piće je pobedilo. Čestitam. To, konačno. Baš lepo. Tako velika pizza. Oho, baš ti se posrećila za razliku od mene. Tako mala. Čekajte, ne razumem. Gde je moja pizza? Izgleda da će mi trebati lupa. Da vidimo. Da, tu je. Ali zašto je tako mala? Znači, ja sam ipak imala sreće. Pa dobro, probat ću je. Baš je ukusna. Ali šteta što je tako mala. Ili ću možda naći još parče? Wow, ovo parče je veće. Naravno da je veće, jer je moja. Skloni se. Na vreme sam sakrila svoju picu. Hajde, Jess, sad je tvoj red. Znam. Sad ću da je probam. Wow, sir se tako dobro razvlači. Pizza je prelepa,
Oduševljena sam. To je bilo divno. Super, Jess. Konačno je stigao more. Sa koje strane da počnem? Odavde ću, da. Jao, kako ukusno. Pepperoni je moja omiljena pizza. Jao, prejela sam. Ne mogu da dišem. Hajde, Mary, možeš ti to? Jedi. Joj, više nisam sigurna da mogu to, ali trudim se. Hajde, Mary. Više ne staje u mene. Jedem. Hajde, Mary, još malo. Jao, ova pizza je beskrajna. Ostalo je još malo. Da, to je bilo posljednje pače. Uspela sam. Konačno. Joj. Ups. Pa, hajde da nastavimo. Što da ne? Mary. To je pobjeda. Oho, ovaj čips je tako mali. Jao. Meni se više postrećilo. Imam najobičnije pakovanje čipsa. Šta je to? Wow, to je najveće pakovanje koje sam ikad vidjela. Cool. Super, ali ja počinjem. Šta imam ovdje? Da vidimo. Šta? Samo jedan komad? U redu, to je ipak bolje nego ništa. Jel sigurno nema više? Pa dobro. Hej, gledaj gde bacaš. To nisam ja, učinilo ti se. Mary, nisam luda. Pa dobro, bolje da pojedem svoj čips. Da vidimo. Šta? Ovdje je samo jedan veliki komad? Kako to? Čekajte, imam ideju. Zavrteću ga na prstu kao propeler. Tako je mnogo ukusnije. Super. Oho, to je stvarno kulema. Bravo. A sad je moj red. Da vidimo šta je unutra. Oho, to je najveći čips koji sam ikad vidjela. Izgleda vrlo privlačno. Probat ću. O da, to je neverovatno. Šta se dešava? Malo ću probati i niko ništa neće primetiti. Jao, Jess, ćao. Probaj da mi oduzmeš. Hej, to je moje, daj mi. Izvoli. Eto ti. Tako je. Čekaj, gde je ostatak čipsa? O ne. Stvarno, gde je nestao? Tačno, evo ga. Mnogo volim čips. O, Jess, vidi tvoj čips. Sama ću ga pojesti. Moram brzo pojesti dok me niko nije vidio. To nije fair. Pa dobro, Jess, izvoli. Kakav mali McFlurry, kao mrvica. A ja imam celu kantu tog sladoleda. O da. Blago meni. Gledajte, ovdje imam oko 100 litara sladoleda. Wow, baš ti se posrećilo. Emma, počni ti. U redu. Imam kod sebe malu kašikicu. Mislim da će mi biti zgodno jesti sa njom sladoled. Jo, izgleda da nešto nije u redu. A dobro. Jo, kutija nije jestiva. Pa dobro. Ni kašika mi više nije potrebna. Bilo je ukusno, ali vrlo malo. Šta me gledate? Mary, sad ti. Pa, dobro. Na mene red. O da, prelepo. Ali treba će mi slamka. Da, tako je mnogo bolje. Svaka mi čast. Jo, sladoled je previše hladan. Teško ga je piti. Ovo, hoću ja.
Joj, kako teško. Fuh, konačno sam uspela. Bilo je teško, ali uradila sam to. I jao, šta se dešava? Mozak mi počinje da se smrzava. Užas. Fuh, izgleda da je prošlo. Jess, ti si sljedeća. Da, vreme je da počnem da jedem svoj veliki sladoled. Uzet ću veliku kašiku. To je neverovatno. Super, vrlo ukusno. Želim više. I još više. Devojke, to je prelepo. I jako hladno. Ali više ukusno nego hladno. Ne mogu da se zaustavim. Izgleda da se pretvaram u ledenicu. Smrzlo se. Treba nešto smisliti. Obavezno, ali prvo hajde da se pobrinemo za ovo. Tačno, moramo zaštititi Jess od hladnog. Gde sam? Šta se dešava? Hej! O, čao Jess. A mi te spašavamo. Sladoled je zaista ukusan. Zagrela sam se. Dajte! To je moja nagrada. Što? Sve ste pojeli? Kako to? Nema na čemu. Jo. Takova mi treba. Baš te bezobrazne. Čokolade, tako ukusno. Ne, Mary, ne treba da turaš prste u fontanu. Sad čekat ćemo slatkiše. Evo, dočekali smo, ovo je kaktus. A šta je kod tebe? Kakav užas. Ne boj se, Mary, posrećilo mi se više nego tebi. To su žele oči. To nije fair. A meni sve odgovara. Tako lepo mirišu i jedva čekam da probam. Joj, poješću odmah dva. Prelepo. I šarene žele traka, također je super. Usput, Mary, jesi znala da unutra žele oči ima fil? Nema potrebe da se hvališ. A sada stavljaj svoje žele oči u fontanu i jedi brže. U redu. Ovo će biti veoma ukusno. Žele sa čokoladom je moja omiljena kombinacija. Šteta što su se žele bombone na palici završile, ali imam još. Mary, vidi. Sad će moj žele roštilj da postane čokoladan. O, da, prelepo. Treba da pojedem ovaj slatkiš dok ga niko nije uzeo. Jer vidim da Mary ih već posmatra. Kate je se tako posrećila sa slatkišima. Ovaj slatkiš mogu da jedem non stop i da se ne ometam ni na kva posla. Kuglicu po kuglicu. Nemoguće je stati. Dobro, Mary, završila sam. Inače su ti već sline krenule. A kod tebe svo lice u čokoladi. To sasvim nije problem. Jedan trep i čokolade kao da nije ni bilo. Joj, ali sada je na ruci. Jao, ta Kate, izgleda da je došlo vreme da probam svoj kaktus. Joj, tako je bodljikav. A možda ako ga namažem čokoladom bit će manje bodljikavi. To treba da proverim. Ne, još uvek ne mogu da mu priđam. Pokušat ću da ga okupam u čokoladi još jednom. Šta radiš, Mary? Uspela sam. Pogledaj, na izgled je kao kornet za sladoled. Probat ću. Baš ukusno. A najvažnije da nije opasno. Nema ni jednog trnja. Mary, ne zaboravi da su sve bodne unutra. Budi pažljiva. Dobro, upozorila sam te. Ukusno. Joj, nešto se bode ustima. Nije to valjda igla od kaktusa. Joj, neka ih skloni neko. Mary, upozoravala sam te. Dobro je što imam sa sobom pincetu. Daj ovamo svoj jezik. Pokušat ću da ti pomognem. Joj, pazi. Ti si trebala da paziš kada si jela kaktus. Upravo si. Jesi završila? Odlično, Kate, hvala. Nema na čemu, drugarice. Oho, banana i slatke konfete. Cool.
puta ti se posrećilo više nego meni. Sirova riba? Jao, čak i kaktus je jesti bilo ukusnije. Ne zavidim ti, Kate. Hajde, ja ću biti prva. Pa, ukusna banana. Treba da te oljuštim. Odlično. A sad mogu da je umočim u čokoladu. Banana sa čokoladom je najbolja kombinacija. Wow. A sada treba da je umočim u konfete. Tako će biti lepše i ukusnije. Wow, ispalo je prelepo. Jedva čekam da probam. Baš ukusno. Od sada ću uvek jesti bananu samo sa čokoladom. To je to, nema više banane. Ali su mi ostale konfete. Imam ideju. Mogu da ih naspem u fontanu. Tako će čokolada biti još ukusnija. Oho, kako cool, izgleda prelepo. Vidi, fontana je promenila boju. Sjajno. Wow. Kakva šteta što ću morati da umočim odvratnu ribu u ovu lepotu. Dobro, pre ili kasnije bih morala to da uradim. Okupaj se u čokoladi, ribice. Ne izgleda loše, mada ovo je i dalje sirova riba, samo u čokoladi. Dobro, probat ću. Iskreno, užasno je, fuj, odvratan ukus. Loše mi je. Žao mi, Kate. Gore sirove ribe može da bude samo sirova riba u čokoladi. Jadna Kate, nije joj se posrećilo u ovoj rundi. Možda mogu nekako da joj pomognem? Smislila sam. Kate, drži slamčicu. I šta da radim sa njom? Shvatam. Odlična ideja, Mary. Mogu da pijem čokoladu pravo iz fontane? To je veoma ukusno. Da, slažem se. Samo čokolada u fontani se završava. Sve smo popili, Kate. Da, i to je bilo neverovatno. Oho, je li ovo kukuruz? Nije valjda da ću morati da ga polivam čokoladom? Ja nemam nikakva pitanja. Huba buba, ona je i tako ukusna, a sa čokoladom će biti još ukusnije. Ja ću biti prva. Ja sigurno ne žurim, počni. Da vidimo. Baš lepo izgleda. Nasuću čokoladu pravo u kutiju. A sad ću je zatvoriti i izmučkati dobro da bi traka bila sva pokrivena čokoladom. Wow, ispalo je odlično. Sada imam čokoladnu žvaku. Želim da je probam. Wow, super. Ukus je baš takav kakav treba da bude. Stavit ću je svu u usta. Prelepo. A sad je vreme čokoladnog mega balona. Gledajte. Ispalo je cool. I to nije kraj, jer imam još jednu žvaku. Hajde, upadaj u fontanu. Uradit ću sve isto. Nasuti, promučkati i pojesti je sa ogromnim zadovoljstvom. Prelepo. Jao, kako lepo jedeš, Kate. Joj, i baloni ispadaju super. To je istina. A kako je tvoj kukuruz? Još uvek je ovde. Ne znam ni kako da ga jedem. Dobro, samo ću močiti u čokoladu. Možda će biti ukusno. Dobro miriše. Probat ću. Nije nešto. Ni kaktus, ali nije ni huba buba. A šta ako malo promenim ovaj kukuruz? U mojoj tašni baš ima Brenner. Palimo i grejemo. Ako sam sve pravilno izračunala, treba da dobijem mirisne kokice. Pogledaj, Kate. Cool, još su i čokoladne, blago meni. Dakle, kakav je ukus? Nevjerovatno. Tu su kokice, znači može da se gledaju cool video. Oho, cooking challenge. Super, obožavam ga. Nikad se ne zna ko će pobediti na kraju. Oho, ja također volim kokice. Dok je Mary zainteresovana video, mogu malo da uzmem. Oj, baš neprijatno. Nisam ti dozvolila da diraš moju hranu. Vidi, ovdje je tako uzbudljiv trenutak. Pa dobro, jedi svoje kokice sama, Cicio. Nemoguće je odoleti ovoj čokoladnoj fontani. Kako ukusno.
A evo ih i slatkiši. Wow, kod mene je keks Oreo. Cool, a šta je kod tebe? Kod mene nisu slatkiši, nešto je kiselo. Ovo su limuni. Mogu zamisliti tvoje lice kada ih budeš jela? Da, to nije teško zamisliti. Možda ako umočim limune u čokoladu, neće biti toliko kiseli. Veoma sumnjam, ali ću morati da probam. Treba to da uradim brzo. Ne, još uvek kiselo. Ali zašto nemam sreće danas? Čak ni ne znam šta da ti odgovorim, Mary. Ja nemam nikakvih problema. Baš to nije fair. Dobro, ti kiselo čudo, idi u fontanu. Daću ti drugu šansu. Ne, ništa se nije promenilo. Još uvek je kiselo, fuj. Dobro, samo treba sve da ih pojedem. Kate, ne možeš ni zamisliti takvu patnju. Upravo si, kiselo mi je samo od pogleda na tebe. Ostalo je zadnje pače. Ne mogu više. Joj, Mary, zašto tako plačeš? Izvoli, uzmi maramicu, obriši lice i opet ćeš biti lepotica. Hvala, Kate. Tako si dobra. Mary, rekla sam da obrišeš lice, a ne da izduvaš nos. Fuj, brže baci to. Usput, zaboravila sam na svoju hranu, moje Oreo. Izvini, Mary, nemam kada da se bavim tvojim suzama. Mene čekaju moje omiljeni kolači i ja želim što pre da ih pojedem. Ali prvo treba da ih umočim u čokoladu. O da, čokoladni keks u čokoladi, to je dupla sreća. Kako ukusno. Oduševljena sam. Sekund. Imam ideju. Treba da izvadim iz pakovanja sav keks i da ga izdrobim kako treba. Ovdje ću trebati karate fore. A sada udarac glavom. Odlično. Ne stajem. Kate, je li sve u redu? Apsolutno. Jer mi je pala na pamet genijalna ideja. Mogu da naspem čokoladu u kesicu sa Oreo mrvicama, staviti u to palicu i zalediti. Da li znaš šta će ispasti? Ja mislim da će ispasti nešto veoma ukusno. Tačno, ali treba malo sačekati. Mi nigde ne žurimo. Odlično. Stavit ću ovo zamrzivač. A sad ću meriti vreme. Par sati će biti dovoljno. Super. A vreme je da vadim. Izgleda da je uspelo. Što si to napravila, Kate? Sad ćeš vidjeti. Uzimamo palicu, okrećemo i skidamo kesicu. Cool! A vidi, Mary, ispao je prelepi Oreo sladoled. Veoma ukusno. A ako umočim sladoled u fontanu, bit će još ukusnije. Wow. Čokoladna čokolada sa čokoladom. Baš je ukusno. Nemoguće odoleti. Joj, Kate, izgleda da imaš probleme. Kako si? Nisi se valjda zaledila? Onda treba hitno da te zagrejem. Hajde, umotaj se u prekrivač. Tako ukusan sladoled. Hvala, Mary. Drago mi da pomognem drugarici. Kate tako lepo jede. Dobro, znam da me sigurno neće častiti. Posluži se, Mary, jer si me ti spasila. Interesantno, šta je ovdje? Oho, mančmelu. Kakav užas. Da, to je tačno. Kod mene je smrdljivi sir. Nije mi se posrećilo. Imam jednu ideju. Mančmelu će me spasiti od smrada. Kate, zauzmi se sirom što je premoguće, inače ćemo se ugušiti. Nije valjda da ću morati da ga pojedem? Uopšte to ne želim. Ako ga umočim u čokoladu, hoće li prestati da smrdi? Mislim da se ništa nije promenilo. Dobro, probat ću malo. Fuj, odvratno. Ko je uopšte smislio ovaj užasni sir? Sa njim samo miševe da hrani čovek. Nije neka delikatesa. Joj, nešto mi nije dobro. Fuj, kako užasno miriše. Treba podhitno nečim da sprečim ovaj odvratan ukus. O, čokolada, to je ono što mi treba. Odlično. O,
I sva sam se isprljala. Treba da nađem nekakvu maramicu da obrišem lice. Hej, Kate, to je moja majica, a ne maramica. Mogla si i o svoj da obrišeš. Šta to radiš? Ups, nisam htjela. Hej, Mary, ne želiš li da pojedeš svoj marshmallow? Tačno, imam marshmallow. Čeka me. Uzet ću prvi štapić i umočiti ga u čokoladu. O, da, cool. Želim još. Treba da umočim marshmallow opet. Baš je ukusno. Ne može da se odoli. Jao, blago, Mary. I meni se jede. Izvini, Kate, ali marshmallow je moj. A znači da ću ga samo pojesti. Ovako, jedno za drugom. Ukus je prelep. Joj, jedan marshmallow je ostao na vrhu fontane. Dohvatit ću te. Ne tako brzo. Jel tako znači? Blizi se borba mačevima. A pobednik dobija pravo da pojede zadnji marshmallow. I sada je moj. Probat ću. Zaista je ukusno. Pa dobro, zato sam ja pojela ostale. Usput, ostale su još dve. Da, miriše odlično. Baš ukusno. Mary, oni su bili kod tebe u nosu. Pa šta, i dalje su ukusne. Oho, devojke prave nove kućice. Konačno sam vas pronašao. Imam narudžbinu za vas. A vi ste naručili sladoled. Aha, vi ste čokoladicu. Ups, izvinite. Kod vas je bila pizza. Izvolite. Joj. Moram da idem. Stavite 5 zvezdica u aplikaciji. Ovo je nenormalno. Sve je ostalo na krovu moje kuće. Wow! Sladoled je baš lep. Smislila sam kako ću ukrasiti svoju kućicu. Stavit ću sladoled u kantu, dodati malo roze mlečnog koktela od jagoda i par krofni. Također ću dodati moju omiljenu šećernu vunu. I puno cornflakesa. I na kraju ovu tešku roze farbu. Dobro je, uradila sam to. Dakle, ostalo je sipati tu kantu sa mojom domaćom farbom na krov. Tako je, polako. Oho, tako lepo. Konačno sam završila. Sad je vreme za ukras. Treba će mi šlag. Da, to će biti nevjerovatno ukusno i lepo. Umučeni šlag obavezno treba posuti lepim šarenim konfetama. Sipat ću što više. Točno, nešto nedostaje. Ovo je završni dodir. Gotovo. Kakva lepota. Hajde, otvaraj se čokoladice. Juj. Kako ja da ukrasim svoju kuću? O, ideja. Stavit ću par M&M's bombona na čokoladu. A sad je treba naduvati da bi postala ogromna. O, da, savršeno. A sada dižem i stavljam čokoladu na krov. Savršeno. A šta je kod Britney? Tek sam se probudila posle napada pice. Jel je barem ukusna? O, kako lepa. I miris je ekstra. O, znam šta da radim sa njom. Bacit ću picu na krov i tako. Ovo je najukusniji krov koji sam ikad vidjela. Devojke, svaka čast. Idemo dalje. Samo pogledajte ovu krofnu. Izgleda tako ukusno. Ona definitivno mora ukrasiti moju kuću. O, baš mi se sviđa. A na zidovima neka budu lizalice. Wow, prelepo. Želim još da napravim šećernu ogradu. Stavit ću par štapića ovdje i ukrasiti ih mašnicom. O, divno. Kao da sam u svom najslađem snu. Hej, Chloe ne ulazi u moje dvorište sa tom čokoladom. Jel tako? Sad ću ja srediti svoje dvorište, a tebe neću zvati. Jel ti jasno? O,
Da, obožavam ove bombone Maltesers. Izgledaju sjajno. Ova bombona je suvišna, rado ću je pasti. Cool! Dodat ću još par šarenih M&M's bombona, a sad ću napraviti ogradu od čokolade Kit Kat. Divno, veoma mi se sviđa. A šta je kod Britney? Već sam počela da ukrašavam kuću svojim omiljenim pomfritom. Odlično, a sad ću napraviti ogradu od teglica sa sosom. A sad ću ukrasiti kuću mojim omiljenim hamburgerima. Okačit ću to ovdje. Jao, rado bih to sve pojela, ali želim da moja kuća bude što lepša. Oduševljena sam. A sada moram da stavim pizza ramu na prozor. Cool! Wow, Britney je baš lepo sve ukrasila. Jao, moram da pazim. Sad ću napraviti stazu od Oreo keksa, a na travnjak ću staviti čokoladnu fontanu. Probat ću dok niko ne gleda. Odlično! Mnogo mi se dopade ovi patuljci, ali treba da ih malo ulepšam. Potopit ću ih u čokoladu. Eto, sad imam fantastične čokoladne patuljke u dvorištu. Kako ti se čini, Roxy? Cool! A ja ću imati stazu od moje omiljene žvake Huba Buba. Ona je tako ukusna. Hoću još da uzgajem ogromnu lizalicu na travnjaku, kako bih uvek mogla da se zasladim nečim ukusnim. Treba je malo zaliti i gotovo! Baš je lepo. A ja spremam hot dogove ovdje. Ćao, devojke, kako ste? Hoćete skrenuti na hot dogove? Mislim da devojke nisu fanovi hot dogova. One više vole nešto slatko. Ajde da nastavimo. Kućica iznutra izgleda tako dosadno. Moram nešto smisliti. Sad ću sve popraviti. Ovdje ću staviti sto i stolicu, a ovdje nekoliko aparata sa gaziranim pićama i pakovanja sa mojim omiljenim McDonald'som. Poješću nešto za inspiraciju. Šta još mogu dodati? Znam, nedostaje svjetla ovdje. I još velika slika Coca-Cole. A ovdje neka bude pizza daska. Gotovo. Moja kuća izgleda prelepo. Super! Sad ću pokušati da bacim. Opa, pizza sa pečurkama, cool. Moja kućica iznutra je tako mračna. Moram nešto smisliti. Stavit ću ovdje policu od čokolade i sve za čajanku i čokoladnu mačkicu. Ipak ne, bolje da pojedem ovu mačku. Baš je lepa. Tačno, moram doneti frižider sa slatkišima ili ću pojesti celu kuću. Pogledajte koliko čokolade ima unutra. Rado bih pojela ovu čokoladu, ali bolje da je iskoristim za ukras. Da, okačit ću slike mojih omiljenih čokolade na zidove. Mars, volim ga najviše. A ovdje ću staviti lampu, kaktus i kasicu prasicu. Oduševljena sam. Samo pogledajte moju jasnu krofnu. Izgleda tako sjajno. A ovdje ću staviti sto gdje će stajati vaza sa svežim lizalicama. Lepota. A ovo je oslonac za noge. Ovi zidovi izgledaju tako dosadno. Ideja. Mogu ukrasiti zidove sa marshmallowom. Biće baš slatko. Da, nevjerovatno. Moram nešto uraditi sa plafonom. Tačno. Tu će biti moja omiljena šećerna vuna. Pogledajte. Sad imam plafon od šećernih oblaka. Tu će biti osvetljenje. Čarobno. Oduševljena sam. Wow, devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo. Hoću tortu sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, a raščešljaću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A
A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. Zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću seći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lep uzorak uz pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nije samo čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. Neverovatno! Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. Kevin, ne preteruješ. Sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. Što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. Ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika. Meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam. O, kako lepo. Prva pobeda je zajednička. Pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak.
Uzet ću jaja. O, Bako, pogledaj! Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. O, taman, potrebna količina. Hvala, Pile. Dakle, skuvao sam jaje. A, kako vruće! Da, sad je vreme da očistim jaja od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu, da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam i hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. O, Bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? O, stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, Bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. O, znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. O, gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A Liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. O, vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? O, to su šarene jaje. Sad ću probati. Nije loše. A šta je ovde? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je poslednje jelo. Ovde treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. O, čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. O, ne. Spalila sam sve okolo. Pa onda pobeda je Kevina. To, znao sam da će se Liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. O, naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. O, sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, Bako, ti si super. O, stala je lubenica. A mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati. Ajuj, moje zube. O ne, Bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, Mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, Bako, najbolja si. O, imam ideju.
Sipat ću čokoladne bombone u činiju. Zatim oreo kolači. O da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu. A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz svake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo. O, ne, šefe! A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zaneo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O, ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobjeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te.